U emisiji koje je gostovala pevačica i bivša zadrugarka Ivana Šašić i komentarisala aktualne dešavanje u Eliti 8, uključila se putem telefonskog poziva i Snežana Jovanović Šikica, koja je dala svoj sud o Borislavu Terziću Terzi, koji je prevario trudnu verenicu. Naime, pevačica je Milica Ivličković uprkos svemu poručila da oprosti ocu svog deteta. Takav je život, moram da kažem da je i mene ostavio muž kada sam bila trudna pa sam živa i zdrava. To je muška sujeta, to je tako. Što ga je ona pustila da uđe uopšte u reality? Prokomentarisala je ona za Red TV ovu nezahvalnu situaciju pa je nastavila. To su sve muške reči, ali ako ona želi da mu oprosti, što da ne, ja sam svom mužu oprostila. Ona se zatim osvrnula na to što je Terza rekao da je Miličina trudnoća njegova propast. Moguće, dečko se zeza, njemu je lepo, svi muškarci su isti, on uživa, neće sigurno da bude uštrojen. Ja sam gledala kroz prst, mora to kod muškaraca. Ja sam bila verna žena, a on kada je došao bilo je sve kako je bilo. Ne znam da li se moj muž pokajao, ali sada je tu, rekla je Šikica i naglasila. On sigurno neće biti sa Sofijom, vratit će se on Milici kad tada. A sada on samo hoće da roka ništa više. Šta vi mislite o ovom mišljenju, podelite sa nama u komentarima ispod.